Hoć. Čekaj, bre. Mikrotalasna, brat. E, mikrotalasna, jest? Pa da, pa ti kaže mala rerna na struju, ga. Mala revna na struju, nije to revna, nije to. Zna, zajebao se, njega nisam mogao se Nemo setiti. problem, molim. Možete se vidjeti, molim. Ajmo. Pustio sam ti streametu. Streamima. Da. Oh, wow. Pasi kameru, da ne vuče. Da ne vuče, brate. Da ne vuče struju, a? Da ne vuče struju, bravo. Jedan, jedan. Jedan, jedan, jedan. Jedan, ti radi ovo, ma. Ajde, reci nešto, brate, da te čujem dva puta. Jedan. Jedan, jedan. Dobro, da te čujem dva puta. Sad. Sad? Da. E, sad je bolje, sad je bolje. Odgledao sam seriju, serija Kanta, brat. Mogu reći, blago, blago sranje. Celo se odgledao. A? Celo, brat. Celo se odgledao. Celo, blago sranje, brat. Na kraju sam sebe upucao, brat. A misli koja je glava, brat. Ali ih cepo sve, brat. Meni krivo onog pandura, brat. Moglo je mnogo bolje da sad... Ocepaj gi svi. True damage je su, a? Ubrolo sam ga prola. Ja bi rolo sve to, vrat. Nijako. Što si, brate... I ko ti još jas odigraš, to si prodao taj true damage, dobar skin baš. Imam legendary skin za njega, onaj Nightbringer. A? Ima već skin za njega. Legendary. Koji ti je taj skin, šta je to što imaš? Nightbringer. Ovo, ma neki ulje. A imam za ovog Yasuo, viš? Znam, znam gde imaš, ali ovo je, brate, baš dobar skin za Yasuo. Ma. Udir, brate. Black belt. Pa dobro, nije skup da se napravi, mogo bi taj da uzmeš, brate, ti igraš udira, da. Pa će mi ovaj udir je baš indijanski najgori, brate, skin moguće. Baš je, brate, debilo. A skup ko djavo, a? Ne, znam, znam da je skin za Yasuo, ali i ona je dobar, brate, baš. Ček da vidim, ček da vidim šta imaš, brate, uđi opet, brate. Da vidim šta imaš, brate. Vidiš, ima, brate, evo ti legendary skinovi što ja mogu da vidim. To je ovaj, brate. Darius, Lee Sin, Yasuo, Ekko, Brand. Galio. Galio, ovaj, dok se zove, ne znam se. Hammer, Dinger, Garen. Skarjer, Jax, da. Dole spušti, da vidimo što imaš još. Vidiš, ima 28 epic skinova, brate. Ukupno ima 82 skina, brate. 10 menjanja boje ima, brate. Ajde, dalje, spusti gore. Vidiš, epic skinovi, brate. Ovog blica ja imam. Nautilu se sam ovog dopio ja i nisam ga, brate, zato što nisam ni igrao. Zajeba se sam. Da. Varus. Nocturne. Miss Fortuna, Jax. Ja imam za Jaxa neki, brate, su glupi, ništa, brate, specijalno. Imaš ti baš dobre skinove, imaš, brate. Imam dosta, da. Pa su sve jaki. Sve su jaki skinove. Bar po slikama ovako, kad gledaš sad, bolesno izgledaju. Ovaj za brenda, onaj bolesni što ti imaš da kupiš sad.
Pored popi. Gorat, pored popi. No. A šta ti je u ponuđenim, šta imaš ono da ih napraviš? Imaš gomilu oni. Nemam ništa. Imam samo rudira onaj cilj. A TFT ne igraš više, a? Slabo. Gledaj sad da ovo mitice. Rudirao sam pre neki dana na telefonu dva gejma. Ovo slabo. Koje rune da mu stavim, brate? Za kog heroja, šta će igraš? No, kucaš na netu, brate. Imaš samo kucaš na netu, Voliber, Moba, Fire. A kurac, a ja da kucam, ja dok nađem to burazeru, ti... Pet puta će mi kažeš šta da odradim. Sad ću jaj. Hoću mi ugod odigram. Jer šta ćeš? Zabolo mi, znači zabolo. Rekom ti je baš jako zabolo. Šta kažeš? Reci mi samo za rune, bate moj. Evo, evo. Ti biraš. Mhm, vidio sam. Hey there, Berries, welcome to my patch 10.21 support. Ideš, Conqueror. Kako? Čekaj. Crvene, žute, plave, zelene ili plavo? Žute, žute. Dobro, žute. Ideš, Conqueror, mač. Pa Triumph, zastavica. Čekaj. Ja to nemam, brat. Kako nemaš? Conqueror, mač ovaj, Conqueror. Sekira. Brate, kao sekira. Dobro, sekira, prvo ide da, sekira je dalje. Zastava. Čekaj samo da izađem, čekaj da izađem. Da pikujem. Da pikujem, morao sam pikujem. Sekira, zastava. Luk i strela. Luk i strela, treće. Stup de grace. To je prvo, dobro, ajde onda dalje, sledeće. Čekaj, stani, moram na mesi meni, stani. Dobar, meni ne znaš. Ideš Resolve, zelene. Ideš Second Wind i Revitalize. Evo ga, Second Wind i... I Revitalize. Revitalize, evo ga, stavio sam. Ljubičaste, ljubičaste zelene. Ljubičaste, ljubičaste... Zeleno, brat. Znaš da sam uspeo, brad. Ja mislim da sam uspeo. Ja, bože. Šta kukaš, oni, brate? Ma, bo da, zajebo sam se. Što? Cijelo život mi je full flash. I ja sam uspio, vidiš, sam uspio da napravim. Da, da. Šta cijelo život? Cijelo život mi je flash na F. Pa možeš ti to sad da promeniš u gejmu, znaš? Ma samo stavim DF. Pa da. Da, da. Pa ću drugim, samo da... Sam se daju. Blood Moon trash. Dobar, trashić. E, imamo dobar tim, brat. A? Pa. Što se kaže, brate. Imamo dva što setku, razumeš, brzo bil. I imamo, brate, nas trojicu što kao... Tekujemo kao, znaš. Igraš protiv Renektona, a? Aha. Tako je ružan skin za Renektona, sačuvaj baš. A, vati on je.
A polega da se zove. A Renek Toy. Renek Toy, da. Renek Toy. Ovaj skin za Miss Fortuna imam i ja, brat. Mamo je kurvinu. Koji da mu uzmem, brate? Treću. Ne znam, čakaj. Treća je shield, da uzimam shield i da idem na blue-a. Prvo, drugu, prvu pa treću. Prvo pa treću, drugu, daš. Koliko je brz, brate, koliko je brz, pogledaj ti ovo, brate. Medved, brate. Namesti flash, Johnny. Evo, namesti sam prvo. Viga. Drži male medvediće, ste znali za ovo, vidi. To su pora, bre. Evo ti ovdje. To ti je pora. Što je Miss Fortuna top? Ne bo. Ne, niko je top. Gdje je na njenog bluva? Na kuši kurac. Miss Fortuna na topu, zamisli. Nije Miss Fortuna, bre, niko je. No, znam, zagovam se. Zamisli da je Miss Fortuna. Ja sam iskreno pomislio. Kad si je skinuo. Masku, brate, razumeš? Kako sam lupo kurac. Možeš ga duvaš, brate. Jedino što su uzeli first bar. Koliko je jak ovaj Valibar, šta je ovo? Neki neč. I koju maksujem? Treću? Drugu stvari maksujem. To ti nisam pogledao. Kasno, ja sam već zavrati. Ako igra mamicu mu jebim danje. Ne, meni se ovo lijepo skinuo, na primjer. Ha? Vidi. Pogledam u flash i stiskam D, neće. A u stvari sam zamenio, brate, da mi bude odrno. Neće ti baci flash, a? A neće, kad sam tiskam pogrešno dugme. Tiskam D da te podobili. Džungler im šuri, brate, svuda je. Znaš da je me napala u šumi, brate. Renekton je mid, a? Pazi, krenula je ka tebi, evo je. Krenula je, Johnny. Ne vidim. Jaka je dosta. Ma dobro si, a? Da.
Kupili smo ovaj game, brate moje. Iskreno me zabole kare, ja provam urbota tako da mi se jede. Kažeš? Ma kažem iskreno me zabole kure za njim, ja jednako probam urbota. Ma znam, ne je to nego... Jemo debile, razumeš? Ja ne znam kako ovako umiru, brad. Šest puta on. Šta znam da ti mene ubila, ništa mi se... Ja ne znam kako ovaj heroj radi, bro. Ja ne mogu da verujem da meni niko skine uliko sa stanom jebote, no to je realno. Ali ga uskini jasno kako. Izvrno, porušio sam je var. Sada joj sam ti var, to? Fortuna, sine, topi ih. Da li me ubije neko ovo je stomak? Zato što je AP. Ko ti bi zimu trebao bi bilo sam ja? Ono što nisam. Druže, šta radiš to bre, si bolestan bre. Si ga video, molim te bre. Nisam. Ti ga vidi, on došao bre, on došao da farma kod mene, debilko, maloumni, brad. I opet mi uzela blua, brad. Ko mi izluđuje ovaj heroj mamicu, joj jebem, brad. Evo ga, bato, vidi gdje je. Krenuo se, krenuo se. Zapušava šetarde i to je završeno. Odmah sam krenuo jebik. Mogu što? Kaj će ti dođen, to samo da uzem ovog. No, nemo šta ono beži, ne stane šest puta i skapće na stane. Ono da ubijem neko čovjeka. Gde je kurva mala mama, je jebe.
A beži, beži, tu je otišao za mene. Renekton 3-0, da li mu mogu nešto? Ne. Ma da, on duši kolo. Pa stiskam na trk, da po debilu. Ovdje su, pazi. Udario me 3 puta, brad. U šumi me navati, udario me 3 puta, brad. To je to, brad. Surrender i neću se nerviram, brad. Sad nemoj da surrender, še raš čak. A da ne možemo im ništa. Gle, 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 gle. Gle, gle. Mamu ti jebem, koliko sam jak, matori. Sad ću da im jebem tijelo, možeš se izvući game, ne znaš. Mamu ti jebem dosadno, ja putku da sam. Nemaš, nema beženja od ova dvoja, brate. Druže, gde si pošao, na koga, brad? Pički se, ja. Što sam, bože, što sam ja sad radio? Bukom treba surono malo, da sam se maknuo. Bez ultija mu ne mogu ništa.
Što zbaci ulti prazno, brad. Ja sam bacim prvo. Evo sam ulti, ne znam još. Na vukom ja sam zato. Koliko je kritičan ovaj trash, ovo još nisi da. Come here, come here. Come here. Ja piše GG, brate. Njemu je to GG, brate. Я так и про. Zanimano, bit će ti žao, kad ima moteraš. Šta ti je to, brate? Legend? Šta je to, brate? Za TFT ili lik? Aaa, taj fazan je. Aaa. Ali bar hoće mi za. Aaa. Ja reku, šta je ovo, brate? Prvi put vidim, brate, kada ono, vate, nisam igrao TFT 100 godina, nisam ni znao da to ima. Nisam ja znao, sam ga prvi put vidim. Dobro. Je li, Johnny? Je. Je Nvidia 1050 GTX Ti, brate, bolje od one moje. Jeste. Jeste, a? Aha. Ali za nijansu, malo bolje. Let me at him. Što? Uzeše mi volibera, mamic primjera. Ništa, idemo, brate. Nemam ni Ramusa, brate. Da odigram 0-0. Nemoj. Sad ću ja da banem volibera.
A MSI GeForce 1050 Ti. Dobro. No što kao im neću šta se uvijem u kućevicu. Let me at him. Ma malo predam. Nisi. Pa lako. Nije nervozan, sad to malo nervozan sam i tako. Pa da, tako me ne postoji. Ne, pucka nas. Ramos varijanta, a? Šta te liš? Hoću da. Tako da liš. E, pa da vidimo se na. U Ramos i Shen, sad ćemo da ih šurimo kopanje. Ajde, čao. Ajde, čao, čao. Dariusa. A da Mordor Kaiser ide na top, možeš Dariusa, brate, da ga lupaš ko Kanto, brate. Ko Kanta Pitu, a? Hoćeš, šta ti se igra, brate? Ja ti dajem predlog. Pitem. Ako imaš HDMI ulaz, možeš. Pa premesti gorni dole, doni gore, šta? Premesti, brate, taj gorni dole, doni gore. Televizor. Dobro. Ako imaš ulaz, brate, možeš. Pa čitko sam. Od? A. Pa neću da blame spamke na koronu, brože. Ne, trebalo se, ajde čitko. Ajde, ajde, tamo. Oprećamo ih, ha? Pa ja se nadam. Projekt Džin nije loš. Vi ga naš fiz, brate. Dark Star Mordor Kaiser. Little devil feast. Kod njih najmanje masterija ima Lee Sin sa 71.000. A kod nas najviše ja sa 50.000. Znači da oni te heroje sve mainuju, a mi ne. Da, pogledaj ga Mordor Kaiser, bate. 165, bate. No, pogledaj. 300. Da, 300 i nešto. A ne mora znači.
Sa on ima pola miliona nekad s Garenom, pa ga operu, brate. No. Ona a jebi ga, to je kao kad Johnny uzme da igra nekog... Zavisi sve od džanglera, veruj mi, brate. Ma nije. Ako neko dobro igra, a njima mnogo više dolazi džangler, onda, brate, možda igraš dobro kako hoćeš, ako ti baby situa. Ko Johnny nam idu, kad igra, kad mu dođu 60.000 puta. Džave ti, brate. Da, kad se gledam koji sta puta ruo. Ti ne možeš da igraš uopšte, ne možeš da farmaš, ne možeš ništa da ti zamrzne, ti priđeš ovaj, ti skoči, va, ti ubiju te njih dvojica, razumeš? I stope te, brate. Joj, maturi, maturi. Furaju se aligatori, maturi. Viga što mu je dobar skin za Fiza, mamicu mu imam, pogledaj. Mali... E, Sone, pitao si me, sad sam pogledao pa sam setio, pitao si me nešto, izvini, za ovaj... grafičku, MSI? 1050 Ti, bro. Dobro. U odnosu na ono moju. A mora da mi pošalješ da vidim ja to. Dobro, nema veze sa nemce, može biti. Moja ti je RX 500, 574 giga. A koliko Safirova. Giga rama je jedna, koliko druga? Obe imaju po 4 giga rama. Čekaj. Evo, sad ću vidjeti. Krenuli smo minjoni, kreni gore. Evo, evo. Vidio što tapše loptu, ponavlja, bat. Ja, najjače. Trči i tapše loptu, bat. Znači, tak še stoptima je. Opa, ima i full HD snimak, a? Ima i toga, brad. Koliko ću biti jak? Majko ti jebem. Kako ide tu, brad? Gdje pa stane? Oprosti ga! Sam ti rekao da treba Dariusa digaš. Mene Darius mana da igram, zato što igram previše ofanzivno, znaš. I onda se mnogo bijem, mnogo se kurčim, eto... To mene smara. Pa i Fioru igraš, brate, ofanzivno. Nisam uzak ripa, mrš! E, tu ti main. Nautilus gubio 1-1, bat.
Svaka čas, svaka čas, brti čoče. Dobro, ja sam promijenio, brate, ove summoner spellove, brate. Opet sam zaboravio promijeniti. Kakve spellove? Flash heal. Gankovo te jajara, brate. Dobro. Gledaj sad kako pada, brate. A, druže, ja sam ti opasan lik, brate, mene mora da gankuje, razumiješ? Dođi, dođi, jajariću. Nema nisi kod što bit ćete, pogotovo što ga AP. Pusti, napadni ih, napadni ih! Ja bih ubio. Fizz, fizz, fizz! Ubio bi ih obojicu. Znam. Johnny, daj se nafidej sa Dariusom, brate, da gledamo sve što. Ajde. Mogao bi stvarno, brate. Uzit će mi blue-a ovdje, brate. Neće, otiša jara. Nahilova se, pazi, nahilova se, smrdivko, brate. Ubio bi ga. I njega i ovog pedera gomnjivog, brate. Nego Fizz, brate, prati gricu baš do jaja, brate. A video me da sam krenuo, debilko. Prati video je, nego ga bole kara, brad. Pa ne, nego tebi kao prati, razumeš, boli ga kurac. I ga snimu, brad. Klofare. Za njega, za klofare. Sad ću da gankujem ja, Johnny, brad. Samo da... A vidi dok te me gurno, ko je fora ovo, brate? Nisam znao da to može, kunem ti se. Ja sam mislio da može ne privuče najviše do njega, brate. E što je toliko ne privuku? Sad ću ne čekati. Već ne privuku. Prošlo ti, ja sam pustio ih nimah na tebe u gledu. O, te privuku na kolu, sine. Ne znam na koji fazom, brate. Ja sam mišljio da možda privuče najviše do njega, znaš, ako mu uletio to, da me privuče samo do kraja range tog kurca. A možda se nešto i flipovalo, brate, ne znam, nerealno mi da te povuko iza sebe. E, iza sebe, to ti pričam, brate. To je meni izbunilo, brate. Ne, ne, povuku, to iza sebe me povuku. Bacio, gledaj glava, brate. Gledaj glava, brate. Ti bre šta ti se istripova da si lod, bad. Fura, you se aligatori! A kako mene smara ovo bre! Ne, mene u jak smar. Opet me gankuje, to je. Ali jebi ga, brat. Te ubija? A ubija me, naravno me ubija. Sad će dođi na visepom. Nije nego, brati, sad sam malo pre sam bio tu. Nabio si ga u skuricu, brati. Kao da je znao da sam tu, vidio si gdje sam bio, brat. Naš bot grmi, brat. Ti mamu osta. Sad sam namestio da možda pustiš to onaj full HD snimak. Šta si pustio? Namestio sam da možeš da pustiš full HD snimak, možeš da pustiš 1080p. Da, da. Kako si to uradio? Pa to ti je do internetu. Mislim, do RAM memorije i do interneta. Vidiš, meni sve vreme, ja i sad imam 140, brate, FPS-a kad streamam na Full HD.
Da. Kako je ovaj Fizz Maloman lik, ovo još nisi video, brad. A evo nisi na monitoru, to nam gledam da ćemo. Ne, brad. Šta će da ga gankujem? Ček, ček, ček. Kako se zajebao? Če da preživiš? Ne. Uvijeću, uvijeću. Umro je, tako je. Koliko mu traje ulti, va tu sramina, moguće ovo? Dižem ga. Ne mogu ga. Da, dižem ga. To je, sprži ga, brat. Mrkući, bre. Junije, si vidio? Šta? Ništa mu nisi skinuo s ultim. Znam, znam. Pazi, nema ove na midu, a jaka je, pazi. Da znaš, vidiš da, e, tu je na midu. Gledaj, cone, kako sam ga sabio. U čoškima. I pošeljem na trema metologiju. Klasična jajara, brate. Njinja tabi da idem, a? Lagan, brad. Stari, neću, Mercuri ću posle da idem, ali neću sad. On sad nema ulti. Sad će opet da dođem, brad. Čekaj. Sada misli da... A? Sada će da dođe i mi. Da dođe. Johnny, ti mnogo overextenduješ na lane-u, brate. Trebao bi ranije da povučeš, brate. Vidiš, ovde je bez veze ti si low, brate, i onda ako dođe džangler, ubit će ti iz jednog udaca, brate, razumiješ? Tako je, ja igram na pola lane i idem ready go, i sad ako dođe moj džangler, mi ćemo njega dobijemo iz udarca. Oti ga! Vidiš? Jel kontaš priču? Ali ja nisam bio low. On se ne bi ni tuko sa mnom, nego bi bleo pored kule kao što bleji kad normalno blejim sam. Ne razumeš? Moraš malo da uključiš to tvoje, da se... Vidi ga ovaj, da. Pa reto mu, molim se. Stali. Evo na botu će dumno se svi verovati. Znači, brate, Cone, razmišlje malo, ba. Ja, ja. Tu tvoju talandaru malo pali, ba. Sada će ga ubije, gledaj. Pada, pada džin, znaš da pada. Pada džin, brate, gledaj ovo. Neee, majk. Poludeću od nemira. Ega, Nautilus. A se kurči. Bacio flare samo bez veze, to je stranje. O da, baš je lepo ga odi. Gledaj što meni pinguje, brate. Ja sam u kriv, brad. A dobro, nije da nisi. Pa ne puši kurac, bre, on mene, brad. Iza jesi, jesi, iza jesi, njesi. Ma nek puši on karu, bre. Labavu, bre. Prvo labavu, pa onda može spati. Gledaj kad je ready Drake, da budeš oko Drake-a. Imaš isti level kao on, mogo si lagano da mu kradeš Drake. Znam, brate, zato što sam došao sam kod tebe, brate. Nemoj tako, brate. A vidi kad je Drake pao, bre, poslije 10 minuta, brate. To su mi reči. Tu ljudeću, od nemira. Johnny ga ovde, brate, zaledio ga, brate, sa farmom, brate. Ne dam mu da priđe, brate. Da, da, gledaj sad najjaču poru od svega. Odmah ga šalje na tramometologiju. I si vidio koji je Frizi u pitanju, brad? Da, da. To je to, sad si prefidan, brad.
Dva, neći još, ima još da se ti šibaš. Si pao? To se kaže, nisam još. Ano se spremam. Ja sam jedan dobar insan, možda ću imat sreće pa da mirno završim večer, ali neće. Si gubio? Da, da. Šta je on mislio, da, brate? Šta je on mislio, brate? Nije mislio, brate. Nije mislio. A da te vidi da je mislio, ne bi to uradio. Gled, sad idem na bot malo da im se kurebecam, brate. Imam 3 asistencije, 1-1-3, brate. Lač. Dobra stvar za njega je što ima teleport, što će brzo da se vrati na njega. To mu je jedina svetla tačka u ovom gameu. Ah. Ja mislim da je sam fire, brate, za Darius je idealan item, brate. Nema kako sam fire, pogotovo ne u ovaj matchup. Ma ne u matchup, nego kažem inače. Pa sve zavisi protiv koga igraš, nije ti uvek isto, razumeš? Nije isto, bravo, tako, to ljubite, brat, prođi po rečbuna. Nije isto da li igraš, brate, na topu protiv Morda Kajzera ili, brate, protiv Jaxa, na primjer. Da, da. Kao Peramira. Šta će meni sad sam fire u njega, brate? Nema pojenta. Obiše nas, brate, 4-2. Nautilus otišao, brate. Takav, brate. Pinguimu. Nemao koji se nerviram kad je debil. Šta da debilu kažeš, brate, ti, ajde. Kako ti retardu da objasniš, ba? Nek ide back ovaj, brate, mali. Nemoš ti, ba, te. 106.50. Pazi, imbecil. Sad ću dođem opet da ga ubijamo, sad ću mu jebe mamu. Nafidam ja, Johnny-a, Buraziru, poslije mi laganica, samo idem i Yuri. Samo ih Yuri po mapi, ba. Znaš kad će gubi u poslije, nikad, ba. Trči, bije ih, ba. Pogledaj, on ga bio kod kule, bat. Ti normalan, bat. I sad to ti kažem da nema legendariusa, bat. Znaš što, ja sad našu gadajmo ljudi na legendariusu, to je nema nigde. Preteran sam. Pusti ga malo, nek se kuči, brad. Znaš kako, treba ćeš, evo ga. Pičkice jedna, mamo ti jedan. Vidiš kada je krenuo? O tome ti pričam. O tome ti pričam. Pa si bacio flash bez veze. Ko? Pa nije bez veze. Nije bez veze, što je bez veze. Nije, pa ne bi napravio drugi bo nisam, da ne bi napravio treći bo nisam. Roki kulicu, ja ću da rokam ovo, jer gađe mi pomogneš. Roki kulicu! E, sad si prefiden, da. Sad je prefiden, da. Idem back da bi što pre stigo, pa ti radi to, ne imam koja te napadne, nisam ništa. A da neće, da više mora da vam i bot. Zašto ga ne udari iza leđa? Bi mi ti mamu usta. Idi radi sad drink. Koliko su jaki. Brani top, brani top, brani top.
Da probijam to, pa? Brani, brani. Mislim sam će me prevesti. Gde si pošao, jajaro? Jajaro, pljugaro, zarazne bolesti! Odbranio sam. Vidiš, što ti je varijanta 6? Vidiš ga, Darius, varijanta 6-1, brat. Ti normalan. Da, ali imaju oni damage dosta na afrije. Ajde, napadni ga, dolazi. Ajde, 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 stiši, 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 ajde, cvekne! To, to, tuči ga, tuči ga, bravo, to, to sad. Sad, prva. Sad, prva, brava. I sad, uuuu. Beži u krug, beži u krug, pa prva, pa beži u krug. Da ne možete navata, verim. Ne možeš da ubiješ ti njega, baš teško, jako, veri, brate. Jebi ga, bežao sam, brat. Koliko jak mamicu me jebem, brate, zato što je AP. Nije ni svjesno da si ti brži od njega, brate. Obojicu. Ne mogu da ih stignem, to je problem najveći. Vidiš dva, vidiš ti taj tim, brate, ja im pingujem, druže, znaš da im ja pingujem, brate. Pičko jedna, dođi vamo, mamo, ti jebem. Pičko, mamo, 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 mamo. Tiko beži, jajerski, pičkica. Sad idi na top, kreni na top, idemo da rušimo top. Nemam onaj što ti. To je to. To. Ovdje je pala kula. Dva udarca, hvala. Ko ti stopio tako? A Jinder, ovo. Nije, morate Kaiser. Nije najviše skin. Morate Kaiser mi skinu i bez postude, ne? Ma da, on je full AP variantica. Ja ću sljedeći Spirit Visage pa će pušit kura da zbada. Ja sam u Spirit. Smite! Si umro, Johnny, a? Da. Koliko jak mamicu mu jebem ja Ersku, brad. Gdje je krabica? Nema i krabicu. On je mamicu mu jebem, on je mamicu mu jebem.
Da mogu da ubijem ja na jedan džina. Bičkice jedna, mamo ti jebem jezu. U, al topi, zira, matori. Furaju se aligatori, matori. Fura, ju se aligatori. Johnny, će da probijaš? No, neću, idem više s njima napada na pamet. Hello? Ko me zove? Miloš. Daj da se javim, čekaj. Ulazi u sobu ovde, jebote. Si retardiran. Čekaj, samo da završim igricu pa ću ti kažem, ajde, za 10-15 minuta. Jesi javio to na pozivu? A me čuješ? Da, Cone, čujem. Cone, kako sam odradio danas, Cone sam. Šta je, ljudi, jelo? Usro sam. A znaš kako sam mamu odradio? E, znaš? E, čujete? Da, da, čekaj, samo, molim se, ljudi se vratati. Izgubite za Bog da jebem vas usta i čao. Izgubili smo game, ladno, brad. Da, da. Ja ne znam kako se opet... Ekstra. Bomba, puna kiba. Ćuti bre debilu, ja me nerviraš, hoćeš da te ugasim bre, jebe mi te usta bre, ćuti. Bomba, puna kiba. Kara ću ti ja samo polako, aj ćao. Kakav reta bre. Dobar čao. Ja ne znam kako su jaki ovako bre. Ne znam nikoga više da napadam bre. Jeli, Johnny? Zira nas ubio u teamfightu, Zira nas ubio u teamfightu. Napravi najviše teamskog damage. Ne deluje nijena magija na nju, brat. Ajdem ja s tomom, bud. Oni idu sad back, svi. Nema se biješ. Povredim. Ništa, beš. Ne, samo... Svi su tu. Četvarite. Ovo je sve bolje.
Ovo je sad sve bolje od bolje. Odvojeno ide taj KRP. Ja mogu da uletim, ali je Johnny tu, tako da me bola tara, brat. Oni imaju dva Drake-a, brat. Viš šta radi Zira, brat. Topi, sine. Ne može ovaj Nautilus da uvati. On kad bi uvatio, to je to, ne pala, brat. Kako su glupi, brad. Vidio oni Jure Lissina, brad. Gledaj šta meni sve baca, vidio? Ljud, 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 jebe mamu više, ja da dosadno. Gledaj joj, ne mogu spomaram, ceo tim kajuću nisam pomerio, bukvalno. Gledaj joj, gledaj joj. Znači ova Lulu, brate, Lulu Fury Game, brate. Nemamo se bukvalno više ne mogu. A bukvalno ne mogu ništa gledati. Sam ja Lulu toprava, brate. A? Lulu toprava najviše. Žino mi baci Lulti, brate, i sve. Ja sam Žino i Stepa, brate. Zira baci, Zira baci Lulti u team fightu na mene samog. Bukvalno. A, Cone, koliko je neizbalansirana igrica, koliko je retardirana, brad. A nije, nego vaš Nautilus je baš oštećan, dečko, povek. Neizbalansirana igrica, brad, druže, stio šta smo im radili na početku i sad odjednom su... Oni igraju timski, razumeš? I oni kad vas napadaju, oni vas napadaju, svi napadate i support, i mid, i svi vas napadaju, dok kod vas, brate, ja Fiza ne vidim u fajtu. Ja Fiza ne vidim u fajtu. Ja, brate, Nautilusa ne vidim ovog Saja, brate, neki put sam kao, znaš ono, odvojeno igrate. Zato što su ove vaške, brate, degenerici. Treba da ih hvatam ovako, vidiš kad je on sam ovdje, brate. Pa da, pa da. Ali teško ih uhvatite kad su stani, zato što se oni baš kreću grupisano, brate. Ne, treba da se bijemo mi na midu uopšte, brad. Pišite šta ona radi, brad. Iga Fizz, Fizz otišao, brate, da farm, nije. Druže. Ja ne znam na koga da se zaletim, samo mi reci na koga da se zaletim i ja ga ganjam, brad. Zero ili Gina. Gino sam malo pre odvojio. Ajde, evo ga, vidi sad kako da su ti gleda. Sad uleti na Ziru, ajde. Odvojio sam je, bare. A vidim, brate, ne mogu da mu priđem, bre. Ne može, oni biju, brate, oni biju njega, brate. Oni biju njega, brate, kakvi retardi, bože, ja sam odvojio trojicu, brate. Odradio sam sve u fullu sad, brate. Kao EZ top.
Sledim šta će Petar pa da nastavimo, brate. Gde sad ova glava tamo je kućina, brate? Sve ne zove ga na telefon, recimo dođe na, na igricu, na, na ovo. Evo ga Čupavi, je li on igra? Ili je na Bosnu? Na Bosnu, ne znam. Sve ne? Evo, evo, zove ga. Ja rekao da me nisi čuo. Jesam, jesam. Uđi, brate, u ovu aplikaciju. Pa u ovu. U konju! Uj, retard, ba, koji je bio? Pizdali mu materina glupa, brad. A? E, moguće da je malo uman toliko, brad? Ne moguće. U retard, glava. Aj, mučina, brad. Halo? E. Mora da mi da broj da bi ga našao. Evo, Petre. Čekaj. A ne broj telefona, nego ovaj broj što mu piše pored imena. Taraba i broj. Ma četiri broja. Čekaj. Čekaj. Čekaj, nemoj ti isijem u glavu sad ovde, bre, da ti napunim glavicu, ja kupu sam, bre. Kaže, koju aplikaciju? I dan 2 grama šutiranje u glavu. Koju glavicu, evo, retard, brat. Daj mi broj što ti... Jeste, daj mi broj, ne prilazi, bre, imam koronu, retardeve. E, daj mi taj broj koji ti piše pored imena. Ova taraba i to, broj. Čekaj, majmune, te ne bi seo, ko pičku. Kako ti divilče? Kako sam Cvoneta sredio? Vitez, taraba. Čekaj sekundu, samo da vidim gde da nađem, kako da... Nemoj da čekam, majmune, ja. Nemoj da čekam. E, znaš kako sam, znaš kako sam mamu zajebao? Kako si mamu zajebao? Ja rekao, znaš ko dolazi? Ona kao, ko? Ja rekao, kako bre, ne znaš ko dolazi bre? Ona kao, pa ko dolazi? Ja rekao, pa nije bio tu. A ona kaže, Aciga! Moj Aciga! Pa sad je bil tu na nečko, ne? Da ga dolazi. Reši! Danas sam i Coneta rešio. Ja, slušaj ovo. Slušaj ovo. Treba takvim ljudima korona, brad. Takvim retardima... Te jebemo jako. Vite, Saraba, nula. Koji broj ide? Ajde. Nije nula. Nije nula, nema nula. 7877. Da. Da. E, hoće Čupa da igra, brate. Do jaja igramo, brate. Evo, dodao sam ga, brate. Sad će samo dolazi za pet. Pa pozovi ga da te ima. Pusti mi poruku. Pusti mi poruku. Ne mogu, brate, mora prihvatiš. Si retardiran, brate. Pa pošalji mu da prihvati. Poslao, poslao sam mu kada će stigne, brate. Kako si upisan? Kako si upisan, kao kola? Da. Vajde ćemo sad stigne. Stiglo je. Da. Kada te zove? Kada, šta hoće? Hoće sad, ajde, nek me zove sad, ajde. Ajde, evo sad će zove, ajde, čao. Ajde. Šta je, bro, čekaj. Ne vidim te. Gdje smo sad, brate? Šta si dešava? Sad će doći, sad će doći. Kaka ti Miloš debil, brate? Pa debil, brate. Baš je degenerika, brate. Da, ozbiljno. Ne, ja kapiram da se ti zajebaoš, ali moraš malo da razgraničiš sa čime se zajebaoš, bro. Kako je to pacijent, bro? Baš je oštećen, baš. Ja tebe izložio isto za ovo, a? Ma, debilčina naš ko je, bro.
baš da generik, brate. A rekao mi danas. Baš je debil, baš je debil, brate. Mora razgraničiš malo sa čime se zjebaš, sa čime se ne zjebavaš, razumeš? Još budeš toki debil, brate. Jebi ga, boli ga, kurac. Coa Silver 2, brate, možda uđe u gold. Evo, znaš da sam nabao smrdivu, raspala se. Da. Ali baš me nervirala nešto jako, ne znam zašto i morao sam da odavim tada. Je smrdi sad, već? Ne. A? Ne. Do jaja, već. Znao sam da je neka, brate, neka loša smrdivu, brate, da. Znači ću sad da usisam na brzinu, brate. A? Sad ću da usisam na brzinu. Nemoj da usisavaš, brate, bolje, brate, nečem počisti nego da usisaš. Ako budeš usisao, da ti se ne zavuče miris usisivač, bate, onda si najebat. Ne, smrdi mu, bre, nego da usisam kuću. Kad budeš usisavao, ima svaki put i smrdi gajba, nemoj to radiš. Brate, kuću, ne smrdi mu, kuću da usisam. A to? Aha. A smrdi mu, ne znam ideje završila, mora usisam kuću, te vrah nešta mi neće kuće. Uzao sam cipelarnik, brate. A? Uzao sam cipelarnik. Daj, a šta bi na kraju za motor, ništa? A brate, ovo, znaš da me pre neki dan zvao baš? Dobro. Ovaj mali kaže, ajde oće da vidi, ajde da se dogovarate. Ma rekao, brate, rekao ništa od toga. I on kaže, što bre? Rekao, ne znam, neću još. Rekao, razmislit ću. I on kaže, ajde, nemoj da sebe, što si pedera. A rekao, tera, neću da prodajem skuter, treba to šta ti, nije ostalo. Dobro. Kaže, dobro. Zmi se kako ovo ide, brate, ne znam da koristimo još silete, a majki ti. Šta, kurac, ne znam, brate. Mislim da je meni to. Da li ovako ide, no? Mislim da ne. A? Ništa, nešto gledam, brate, brzinski sam upalio nešto na YouTube. A? Čino mi se da si nešto reka. Ja ću da se mutiram samo dok ovo usisam ovdje na brzinu. Ajde, lajde. Da vam ne smeta, znaš. Znaš, moram, baš mora da se usisa kuće, te iskreno. Samo da se mutiram ovdje na brzinu i to je to.
E, tu sam ja, brate. Može, može. Sad sam usisao ovo. Što si mi dao, brate,
Sjebam, brate, usisivač si mi dao. Sad čovjek. Sjebam, usisivač sam ti dao, do juče radio. Jesi čovjek? Sjebam, trko, brate, trko, razumeš? Sad se Crkone nema veze, te, brate, nema veze, nek si ti meni dao pokvareno, brate, nek si ti meni dao, samo nek si ti meni živi zdrav, brate. A to je zato što se ciganica za soma dinara, brate. Ne, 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 neka si ti meni dao pokvareno, brate, k'o da me ne poznaješ, brate. Aj, piročanac, utošio si se za soma dinara, zato ti i crku si sivaca. Zato čega je crko baš kod mene, brate? Zato što ti si te još soma ne daš prvo. Ja se jedini ne ljutim kad mi uvodiš neko sranje, razumeš? Jedna on zna kod ko se ne ljuti pa meni crkva. Ali ja veze. Evo što sam ti već rekao ne ljutim, sa opušteno me. Svarno nemoj da me jebeš. Vidi, bio pogore nikad će mi ga dao, nego nisam teo ti kažem, bilo mi glupo. E, sad mi više nije glupo, brate, šta ti kažeš? Ovo, brate, što si ti isprobavao na usisivaču neke nove poze, brate. E, moj, brate. E, kad smo već kod toga, brate, je, znaš da možeš se gurnu u ovu šipku, brate, od usisivača? Šta si smiješ sad? Ti nisi normal. Ja šalim se malo, ajde. Ja nisam ni mislio da si ozbiljan. Pa vidi. Zajebano je kao. Pa zajebana situacija. Šo? Johnny? He? Si tu? Da, da. Slušaj, vrati vic. Bio batica na ratištu, znaš. Dobro. I, brate, otkinu mu, brate, u ratištu levo jaje, brate, znaš. Dobro. Si čuo te vic? Jeli? Šta? Jesi čuo te vic? Priči, priči. E, i ovaj kako se zove... Ovaj kako se zove, ode on kod doktora i doktor mu umjesto jaja stavi zvonce, brate. Jesi čuo te vic? Znaš te vic? Priče, brate. Šta mi stavi umjesto jajeta? Jevi ga. Nema veze, ne mogu da... Sad ću ti pošaljem. Ne, ne, priči njemu, priči njemu, priči njemu. A? Priči njemu. Neću, neću. Priči mu slobodno. Neću, neću. Čuo si mi. Ja sam pametan, brate, ali to nije isto, razumeš? Jesi čuo vic ozbiljno? A nisam čuo, nego sam pametan, kažem ti. Sad ću ti pošaljem da čuješ. A pričaj mu, brate. Pa ne može, ne mogu da ti kažem, da ti pričam, brate, kad si trebao da kažeš... Možeš njemu da pričaš. Ne mogu, brate. Lako, ni stepenice. Čuo si 100%, nema šanse, brate. Ma, nisam čuo, brate. Može. Poslao sam ti da čuješ, isplakat ćeš kako ga odradio, vani. E, pa čuđeš kada te budem jebao, a? Da. Ima da zvoni, kaže. Šta mu je počinio, mali sine, zlo? Šta njanke? A deco? Tu je. Ja, sad ću mi ostala čokolada u kolima tebra, mrzim od njen do kola, a jedna mi se čokolada. Matori, ne znam šta je teže od toga, vate, sa što si rekao. Da li što imaš čokoladu ili, brate, što te mrzi da ideš po čokoladu, vate? Ne znam, zajebana situacija. Aha, on tu čavrlja, vate, na telefonu. Thank you.
Šta znaš? Si slušao? Šta mu je počinio mali? Ošurio ga? Čuđeš ga da ima da zvoniti. Ima da zvoni. E, imaš, brate, PlayStation 4-ku sa 3 igrice od 500 giga, brate. Na popustu 32.999. Ma, sad izašao Sony 5, brate, zbog toga je tako jeftino. Jer je izašao 5, jest? Jest. Nisu znao. I didn't know that, nigga. A, evo ga moj prvi motor, evo te, gledam neke slike, brate. Tako ja slike ovdje imam ovo. Nema na planetu. Šta si uzeo da igraš, a? Ko? Ti. Šta sam uzeo da igraš? LOL. Ja si uzeo da igraš LOL? Kaka LOL, da igram nas trojica, šta ti? Majke ti, pa gde je ovaj ludak, brate? Pa tu je, brate, nešto priča pa će sad uleti. Aha. Tu je, brate, u gejmu, nego priča pa ne može sad. Baci čupavog na voice, brate. Jel me čuje, brate, čika, ne znam. Sad ću da tu bacim, brate, na Discord, imaš na Discordu? Nisam. Ajde, uđi. A gde ja ću sad ulazim i na Discord? Sad ću mu pošaljem, ja im vajem. Reci čika, Nenadu, da nemam, brate, ja ovaj... Ne mogu ga nađem. Ne znam kako bi se odrazio, brate, on je sad poznata ličnost, brate, ja sam buljaš, brate. Evo ga, sad će da to pozove na Discord. Kako upisano na Discordu, brate? Ne znam, brate, kako upisano sad. Nemam ga, moraš ti da ga ubaciš. Na zabavu na kuda za ti. Neću da pozove Discord, jebete me. Što nećeš Discord? Šta da vas čujem 7 puta? Pa ugasiš se ovde, si mentol, brate, ili si ozbiljan? Hvala ti, brate. Pa ne, mislio sam da pričate samo ovde, razumeš da je Cone samo upao, kako si vezi.
Ne, be, tamo smo, ali smo i vamo. Discordima. Ovdje sam ušao na Discord 7 godina. Kako me smara? Evo me na Discordima. Reci. Jer jesi, ma? Aaaa. Gdje ste, jeste u onoj vašoj grupi pevac ili? Ne, sad ću da tubacim malo, čekaj. Stani. Ne, ne, poziv to ne. Aha. Evo, imaš, brate, plusić. Sad kad si u pozivu imaš ne, gore. Ne, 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 u sobi. Znam da slušaj, piši ti gore. Imaš znam plusić. Znam da si debil, znam kako se dodaje štative, nego ne znam koja smo grupa bili, ne čekaj. Kako si upisan čupavi, bre? A, Kabrinho. Jeste, Kabrinho. Evo te ga gore. Jesi, Cone. Čupavi. Oj, čika, Nenade. Ne čujemo tebe. Ne čuju te, čupavi. Odmutuj se, brate, ili vidi šta si sjevao, brate, nešto si sjevao. I da si ružan, i da si glup, nisi sigurno oba, brate. Pa! Tako, čika Nenade! Evo ga, čika čupavi je. Čika Nenade, čika Nenade, može autogram. Može vid za tebe jedan, brate, baš dobar, brate. Ja se hoću autogram prvo. Može, brate, brateš vid da čuješ, brate, da se upiškiš, brate. Čekaj, brate, samo papuče da ne znam, može. Kao da mogu da te gađam ako me iznerviraš. Ti je pošelje na traumatologiju, maturi. Traumatologiju. Čika, Nenade. Gde si, Coca-Colice? Ne se čujemo, brate. Čujemo se. Šao, šao, reši kako ste još jedas. Čekaj, čupavi je na Discordu ili vama? Da, da, na Discordu. Na Discordu ima. To, to, to. Brate, ne možeš da mi pričaš iza leđa, tu sam i dalje. Slušaš vic, čupavi? Slušam da je, brate moj, ajde. Je bio batica u, kako se zove, u ratu i otkinu mu levo jaje. Ja, znaš što je vic? Pa, čuo sam ga nešto na pola malo pre, ali ajde da čujem telu verziju. Ja se čuo ili nisi, nemoj da me jebeš, ako nisi da... Ne, pa čuo sam ja da čujem, brate, pričaj. E, i ovaj kako se zove jutri kod doktora i stavim mu, brate, umjesto levog jajeta stavim mu zvonce, brate. Znaš, jesi čuo taj bit? Jesi ti čuo to, brate? Nisam čuo, brate, mi se znam da je... Nisam čuo, brate. Šta kaže, nisam ga ni čuo ni sad, bat. Kaže, jesi čuo vic, ti kažeš nisam, on kaže, čućeš ima zvoni kad te budem jebao, bat. Kad te budem jebao ima da zvoni. Pa i nije neki vic, brat. Dobar je, dobar. Oh, kakve kodina, bat. Nisam čuo! Ali ja sam hvalio, co mi nađe čovjek na svetu, njega treba uramiti. Šta treba? Treba te uramiti. A da te nema, treba uramiti i izmisliti, bolje. Šta će? Jebi mi ti mamu, osta jajarsku. Renekton ima, a? A će da pada Renekton kao zver, bat. Pa. Što bi rekli, ja bi voleo. A, ne. Mrš! Sad ću zovem Smolu na telefon da mu prodam vic, da se smijemo, brate. Nemoj da mene čuje, brate. Ne, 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 samo, brate, sad ću... Nemoj da mene čuje. Mutovat ću vas da se... Ili čuti, brate, samo, sad ću ga pustim na speaker, brate. Čutim, ajde, čuti. Čuti, slušaj, ovo. Je, čujete kako zvoni, čujete? Evo. Ne. Čuti, čuti sad, čuti. Ne, sad
Neće čovjek da mi se javio, brate. A nije samo verovatno kraj smene, pa zato. A kraj, brate. Johnny, ćeš da ga ubijemo? Ne, nemam još sreću. Sad već možemo polako. A? Evo, sad ću da se zaletim na njega. Viga Jajara, Jajarić, k'o da je znao, gledaj, k'o da je znao. A nije, nego je pušao neki put. E, ljudi, danas... Šta ovo te? Oj! Ništa, priči, nemoj da pušaš. Zvijeni. Danas, gde je ova... Ovi čira, vrati, jedan ispek na panici. Si vidio Petar što je uzao motor, brat? Ne. Vidio sam, jesi vidio ti šta je ono, brat? Ali ima nasp, ima sve 2008 motor, brat. Ma, na 2008 ga prave, nije 2008, brat. Kaže mi Petar 2008, brat. Šta će njemu motor, brate, kad nema dozvolu? Upala ga kara, brat. Bolje auto da je uzao, brat. A 400 euro ga platio. Samo? A mrš! Na koju foru, bro? Si ti pokazao šta je ono? Video sam, dobar je, brad. Nema masku, nema ništa, ali je dobar, brad. Čuti, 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 ima ran, brad. Slušaj, evo ga smola, čuti. Gde je brat moj? Gde si, bre? Evo ti, brad. Šljaka, ša, završavaš smenu, a? Pa, da, još 20 minuta. Jel imaš 5 minuta za jedan vic da ti ispričam da su piškiš od smeha, brad? Pazi ovo, brate, bio batica na ratištu, znaš, i brate, na ratištu mu otkinu levo jaje, brate. E, znaš te, vic? Ne. E, i ovaj, kako se zove, i odem kod doktora i stavim umjesto jajeta zvonce, razumeš? Aha, aha. E, si čuo, bre, taj vic, ne zivoj? Nije. Pa čućeš kad te bude vjebo ima da zvoni, brate. Ne čuči. Šta radi, bud? Dobar, bud. Šta ima, bud? Dobar, bud. Jel ako kurac, bud? Jel ima posla, bud? Smaranje. E, si sam u smeni ili... S koleginicom, a? Da, kad smo ti radili krv ti, evo. Anji, a tu vaš četvoro, vlad. Nepravda, vlad. Nepravda, vlad. Dobar, makar je to i bi lakše, bole tu, vlad. Dobro, vlad, te moje ništa, reći samo... Beži, ulti, vlad, ulti, vlad. To je to, vlad, teleport. Teleport, on ulti, to je to. Paranje, vlad, pobjeg on. Aj, spuši, vlad. A, ispuši, vlad, daj, oči. Glupa je Dijana do dva, vlad. Legenda, vlad. Sad ću teleportovala na spot. A nema toga više, neće toga ni biti. Da, da, da. Dobava te moj. Ljubite vrat. Ljubite vrat, evo teo samo ti ispričam da se ne smijem. Nemoj da dolaziš, brate, jer nemaš full health, nemoj ni da dolaziš na gan. Bilo sam full, brate. Ajde, čujemo se, ljubite vrat. Ajde, ajde, čujemo se. Možemo slobodno da se surendujemo ako čupovanje napravi 5 kilova za 2 minuta. Prejavki je heroj, brad. Šta je ovo? Naravno, kad ima kill lead, brad, tako da ne bude pre. A ovo koje smenje, brad? 3-1 ima, brad, mora da bude pre. Tad je napravio 3-1, brad. Ima 45 farma, ja 20. Ali sad ćemo da ga, brate, sad ću da mu jebem mamu, brate, samo da uzem Drake-a, brate, treba mi pomoć na Drake-u i to je to, brate. Izgubit ćemo, nemam. Bože, bože! Ajoj, brate, roknu te se sada. Kakve nubove imamo, bože me sačuvaj, ovo nisi vidio.
Jeben te luda, pa gde si išao da ga biješ bez smajta. Pa imao sam smajt, nego nisam imao, brate... Nisam mogao da ga smajtim drugi put, brate. Pa dovoljno ti jedan smajt, brate, samo četvr strike. Ne to, nego, brate, smajtovao sam ga jednom odmah na početku da bi sebe ishilovao. I onda sam dobio taj drugi smajt na vreme, ali nisam mogao da ga smajtam jer je imao previše healthy, brad. I onda, a ubili su me na vreme, razumeš? Jebi ga. Johnny, sad ja trebam... Vidi ga, molim! Ja, malo, vidi ga. Johnny, da ga napadam, brad. Ma, ne bi ga napadam. Probaj ovde biljke, ovde, kako se zove. Jel' tu imamo na vijeku? Nije, brad, ne vezuzit ćemo reda. Nema reda, brad. Ja ne verujem kako je kurva pobegla. Ubećite, evo ti ga dolazi ti Renekton. Dolazi ti Renekton, evo ti ovdje, znaš, mnogo ima lida. Nisam mogao da bežem, morao sam se šibama. Bacio mi ulti, brate, jebi ga. Nisam ga očekivao iza leđa, viš gde sam stavio ward, brate. Sad su oni uzeli, brate. Bi mi ti mamu usta, ti jebem, bre. Ne može, viš ti koliko on jak, matori moji, brad. Viš ti koliko on jak, brad. Si otišao back, a? Skroz? Neću back, sad ću da čekam drugu pa ću da blim pod kuru. Evo ga Herald na topu, viš. Cepaj Heralda. Kako ne deluje stun, bud? To je sad... A, promašio se. Nije dobio ovo, a to što je crko pre nego što su zaletao Herald, homo je me mati. Možemo da napadimo. Što je stonetom, ne? Da se usira, brate. Jel' jaka, brate, a? Pa, brate, ne znam, nije. Eto ga Kane izrađa. Pratim, video sam da me hrana me šiba. Nego sam nisam mogao da pobegnem, brate, svi još te radi, brate. Aha. A jedan na jedan s njim ja uvijek idem, brate, lagano, brate. Razumeš? Ali s njom, sa ovim, brate, Renektonom, će kako istupi me Renekton, brate. Ubio bi ja Kane-a, brate. Opa, a? Metas. Ti vidio? Odakle je skočila Buraziru, odavde ovde, brate. Četiri puta sam umrao. Ona cijel Black Cleaver, brate. Pazi, Johnny dolazi. Tu ti je Kane. Pa, dobro što radim, nam ja sad evo. Tu! Krenuli smo. Nema može srušiti nam kolu, ubit će. Ništa. Umro bi ja, brate, si vidio? Ne, brate. Ne se namesti, nešto mi je, sve mi je čudno, nezgodno mi je sve. Nema da pušam sad lane, ja sad ne mogu da se vratim na lane. Rekao da ne pušaju se. Ma,
tamo ti jedan kurven osta. Tako se države na botu, drže se u kurcu, se drže, brad. Imaš Drake-a puno. Pa ne mogu da mu dođem, džabu, bit će me, brad. Bacim vardu, ne mogu mu ja ništa, brad, sad. Mislim, on ne može isto da radi Drake-a sam, tako da mi je to. Izleti se. Na njih? Da, da. Ali smo, beži, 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 beži. Evo, ova kurva. No, kad bi neko pomogao, jebate. Aj surrender, molim, neću idem game da. Neka, neka, možemo još, Johnny dobio ovog, brate, lagano. Nema, brate, ja sam se iznervio, zavirio sam. A ja sam pukao, pet puta sam umro, brate, lagano, šta da radim, brate. Može se izvuče game, brate, malo pre smo misli tako dobijali pa smo izgubili, brate. Isto ovako, brate. Izgubili smo. Ubi krabicu. Napalila me tvoja mama trenutno, bro. Te mater usta. Tu ima ovar. Nema, obrisa se. Evo je kurva mamicu, je jedna. Ajde da ga iscepamo. Čupavi, hoćeš da ga iscepamo? Idemo, idemo na trojica i samo ga bijemo, brate. Ne može ništa, može se kurči, brate. Kaj su debili, bat, ha? Ha? Joj, nube, Nikola, he, moj nube. A Vega nas ispoštovao. Pa, ispoštovao sam vas na maks. Prestat ću igram igricu, majke ili nema. Znači, kao prvo, stao sam ovdje, brate, i stoji mi da mogu da postavim svoj stan, brate, ja krenem da ga stavim, on krene da ide ovuda ovako. Pišu, pičku, mater, mi lupava igrica i sve ovo. A pogledaj ovo, ma kući, kurec, evo ubiti, gledaj, mamu, piču. Kao njega nisam ubio, brate. Cone, jel čitaš ti ovo dole, brate? Ajde mnogo bre, možemo da ih dobijemo bre. No, yes. Lagani yes. Bomnjivko, vidi ga. Znaš šta, pogledaj šta je napisao, ti si Fiori usro lane, real. Alo. Alo, real. Kaže, imam mali bolje džavno da imam čovjek. Jebim ga usta, ga baš jebim.
Tvoja mama ga posebno voli. Kaže, jezik mu se svodi na pet reči. Šte kuće, bravi? Svi što su bacili, leš. Svi na Renektona, znaš? Svi na Renektona mamicu mu jebem jajarsku bagu. Tvoja mama je najjača, brad. Znaš kako skače po kurcu, brad, to jeza, brad. Nego mrzi me da upišem, brad, na šta bi mu počinio zao. Koji damage pravi mi Fortuna, jeza, brad. Uplašila ih je, brad. Ne mogu, sad ću vam prišao, ne mogu stignem dok ti jebem mamu, bro. Ajde, Johnny, da ga iscepamo, sve mu jebem. Svi na njega, bro. Nalazi. I ti ga nisi ubio. E, Johnny, da si bio sa nama tu. Popravi bi ga, brad. No, no, možemo, brad. Ma, jes. Ja sam novo išao, brad. Za malo da me ubiješ, brad. Vidj ga, Johnny, pogledaj Johnny, brad. Jo, mamo je. Johnny, da ja padnem. Johnny, da ja padnem. Ajde, ajde, prati me, prati me! Umaj... Šta da te prati? Kako me videla, brad? Čora mi je ovo, znači bih rekao na njega, nije čora to je. Kao si lud, bajo moj. Bola me, kurac, sad smo izgubili game, raspalo smo se. Imaš 1-7, brate, bo ima 2-7, ovo je 2-6. Ja 1-4, to mi kućam. U kom game kućam, ovo. Mi prepostavljam, koji si ovo put s Ramusom, treći? Ja put sam danas treći za redom, vratit će me, brate, u Silver 4, brate. A koji ti je ovo game, po redu da igraš, Ramusa? Danas prvi. Jep. A inače? Inače igram ga dobro, brate, igra sam ga dobro, nego vidiš, brate, kako buljaški heroj, brate. Iscepali smo da on se prefido, brate. Ja ne znam kako je to namrti, gledajte. Kaže. Ta ova mukica, kaže. Napišem mu bez džunglera si, sam te dobio, brad. Jajara, bro, sad ću ga reportam. Ja mu loša odigra, čuje, ja mu loša odigra, brad. Nemo ga reportam, ja ću ovdje. Bila ga moja magija, ne bi nije ga frzbati, sine. Ne, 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 ne
Čuti, pokaz se više na njega, ali potpuno po tebe on ne bi reportovao za, brate, ovaj, za naduvavanje kurce. Može da mi puši kurac, brate. Sine, znaš da bi mu nabio u dupe sve što ima, brate, znači sve što bi bilo pri rukama, nabio bi mu guzicu, brate, samo da kad bi ga vidio, brate. Jebote, pa ja sam u promociji, ja sam nisam znao. Ko te jebe, brate, neka si se predao, brate, na pola gama, ko te jebe, brate. E, što mi je sad drago, brate, što mi je drago što si u promociji. Ime, brate. E, ja to što nisi teo da igraš, brate, ka bole me, kurac, eto ti sad, pa nek te boli, brate, promocija. A realno ovo je mnogo se dobije lagano, brate. A nije mnogo, brate, realno. Ranije je bila glupa Dijana koja ne zna da hoda, brate. Halo? A znam, brate, ali... No ništa, neću šta ja te zvao pre sat vremena, brate. Evo da igraš mi, brate. Pa jeste, ja se zvao pre sat vremena, bukvalno, ali ti se nisi javio. Ne, brate. Šta pričaš ništa, Denis? Ne, šta. Cone nas ugasio, brat. Šta? Cone nas ugasio, Cone to nema, brat. Da, Cone nas ugasio. E, brat, izašao sam s Discorda, brat, ja sam na lolu, ne mogu odbranja, brat, 7 puta oč čujem. Što si ugasio? Ajde, lol, ugasio ovaj Discord, jer ako me nervira, Cone nije tu, brat. Ajde. Paprika, probaj. Je li dobra paprika? To. Čao, ćeš da igraš dalje, a? Sad moram pobediti game. E? Da. Može, a? Johnny, čekaj samo sestri, pomogam, brate, da nešto iznesem skoro. Ajde, ajde, čekamo. Ivana! Da može da igram malo igricu? Ajde, idemo do kola da istrčim, brate, dok kon završi. Tu su mi kola ispred zgrade dole, brate, tu su za minut. Bukvalno su tu za minut. Znači te opet, nemo ništa. E, brate. E, pa evo letite na Discord, što ste izašli. Pa tebe nema, te broj, mi izleteli, ovo je sve smara, Discord, to on baguje, on odzvanja i izašli. Ma, ne zeboje, brate, pričao sam s telefonom, pa sam, brate, mutuo sam samo, brate, na 10 minuta, brate, što ste susreli. Hoćemo na Discord? Alo? Hm? Čekaj. Niko ne odgovara te, bro.
Kanti. Pustili su zicu na guzicu. Alo, ste tu? A. A ja sam ušao. Mm. Evo, brate, Simke se kao nešto oglašava, ali... Kao jeste, nije tu. Ma nema veze meni samo da ne brajim baš sam, razumeš, smo rima da vrate, onda vam upucam. Ne znam, gdje ste sad ljudi? Sad sam vidio koliko u stvari meni kasnije ovdje stream, brate. Pa možeš da ga premotaš do kraja, možeš da ga jesam, on, jesam, meni jesam. Kasnije samo par sekundi. Jesam, jesam, premotao sam. Pa vidimo. Evo ja, ga te moj, pa ništa nešto priča telefonom, pa nisam... A šta ću, moram, brate, moraj neko i to, brate. A šta ću, brate. I brate, nema ništa u kući, brate, nešto tu na YouTube-u blame, tako nešto speci. Ja ćemo da igramo, ljudi, smo tu. Igramo, čekamo čupavog da izbaci nešto iz kola. Još nije došao. Evo zbiljanje, brate. Ja nisam čuo ništa. Nisam, ja vrlo nikad vidio. Pa ne znam, brate, ne znam ni šta je to pravo da kažem, pa ne pripučam. Aha. A ništa, ajde, javi mi sutra kad budeš to radio, da ako ti treba neka pomoć, pa zajedno da je to... No, ne, baš pojma nemam, mora da vidimo zajedno to. Ne znam, ajde vidjet ćemo sutra vrati da se pokrenemo pa ćemo ima da li ima, možda i nije, znaš, ajde pogledat ćemo zajedno sutra vrati. Moš, ajde javi mi samo sutra kaži šta tako. Ajde, ćao. Evo me. Nenade. Zdravo, Nenade. Znam te kad si bio mali. Čupavi, gdje si, brate? Nije tu Čupavi, a? Nije, sad će. Pola čovjek, pola nevjerovatan, brate. Zdravo, Nenade. Znam ti još kad si bio mali. Imam neku zajebanu supu, brad. E? Šta vi? Čupavi, naš dugar mutavi. Dobro. Tako je, utaraj. Ako imaš ulaz. Ako nemaš, onda nemaš. Mora da imaš, tako je, Audi.
Mora da imaš tako tri okrugla treba da imaš, jedan ti je audio, jedan ti je video i jedan ti je jebem liga šta je treći. Ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. Na tezu kad si bio mali. Ije, brate. Ajde da bacimo 1-1-1, može? Hoće da probamo nešto. Da probamo 1-1-1, hoće da probamo nešto. Hajde. Aha, sad ću povijem njim u kolu, njim više. Si uzao heraja? Sad ću, samo moram da pogledam nešto. Samo da probam i kako idu, znam da ide ona crvena runa s onim phased attack. Samo li, eto. Samo li. Kako su dobro napravili ovaj moba fire, brate, dobro, dobro su smislili celu priču, brate. Ja koristim baš često, da ti si. A? Šta su dobro napravili? Pa ovu aplikaciju, brate, to jest, brate, sajt gde gledaš rune za heroje, brate, razumeš? Mora ja da instaliram, brate. Ne, ne, to uđeš samo, brate, na Google, brate, na Chrome-u ti se nalazi. Ali mislim da možda postoji na telefon, sad ću da vidim. Ako postoji da, ne bi, da se ne bi ti cimo, razumeš? Sad ću im da li ima aplikacija za telefon. Nema aplikacije, nema. Ja sam tražio. Nema aplikacija, imaš brate jednu telefonu kucaš i... Aj Miše, stvarno Tantus brate. Ko je Tantus? Miša. Pa ko će da... Kako se to zove? Kako se to zove da kucam na Google da imam brate? Moba Fire. Kako? Moba Fire zajedno. Znači Moba kao... M-O-B. Evo ga, našta Moba Fire. Mišta mi zaboli health, ne znam da vidiš. Da, nema štrtkuća. Aj kima, bato, ima da me iscepaš kao konja. Nego mora... Ne, znači da probam, ne, probam neki build za pajka, nešto. Ne, može pajk na topu da se igra. Ono ja znam naproti. Nema bežanja, bad. Nikice! Jo. Mogao si i ranije da me ubiješ. Nisam mogao, nisam učinio. Kad si me povukao odmah stan, burazeru, to je to, da si me... A, pomašio sam, ne znam da si vrani, te sam bacio slučajno drugu mesto treću. Ilić. A ja sam tek posle jak. Dobio si uzdi koja laži, pa te beš.
pre mene dobio ulti, a budala rampa. Znam da si bacio, brate, ono dizanje, znaš? Da? Znam da si bacio ono dizanje. Zato što si udavio kripa. Evo. Ali uzit ću da budem plavi, da se rokamo, brate. Neću budem crveno. A koja je razlika među crvenog i plavog? Pa drugačije si magije, brate. Ništa ti nisam skinuo, si vidio? Pa na to što mi moraš da mi skineš health pre ultija da bi mogo mi skineš ultijem nešto. Pa, to ti radi pa. Na procenat skinuti health i koliko si mi skinuo health u tuči, procenat od toga mi skidaš na ulti. Ti si 10. level, a on je 8. brat. A šta gledaš, kakve su rune, ja? Ne, nego nisam igrao pajka, odigrao sam ga jedan put u životu buko. A i vidio sam da ga svi instaliraju ove blade rune i mnogo jak, jer ima 3 basic ataka za redom, znaš. I bukvalno ja sam njega privučem, udarim ga 3 puta za redom, da mi attack speed baš bolestan. I koliko se šibamo, brate, ja još nisam, ne mogu da dobijem ovo, brate. I još nisam dobio, brate. Samo baci ult. Tako je. A, baci u barijeru.
Daj klikni top da ništa ono, daj tema džabu. Black Cleaver, armor i boots. Ono, 300 armora, boots i Black Cleaver. Kako si kukao kripa bez veze? Aaaa, ne znam da li sad ćeš ovo. Sad ćeš ovo, pogledaj koliko sam zakasnio. Koliko sam poranio, bukvalno 0,001 sekunde. Sad ćeš vidiš. Sad sam dobro. Jesi vidio utica, Conek? Da. Imam 4000 golda sigurno. Sada kad se vratiš, matori, padam ko zna. Jeba to. Da, nego evo malo smorili se dok ti nisi, brate, došao. Pa upali da odigramo ovaj... Kako se zove, bro? Evo, dolazimo za minut. Ajde. Upadim disku, upadim disku i to je zona, pitaj. Ajde, zona. Tek sam sad dobio da postanem crveni, brat. A za minut imam plavog, brat. Ne veze, uzet ću crvenog volnog akara. Pa sve ti jednom dok umreš, što ti kura. Ništa, nisam skinuo, gledaj. Ona je samo da ti izbjegnem hook, brad. Bežim kod Sava. Sad ću se pošibam, brad. Ne vez, 3 soma golda. Sad ćemo duzima. Ne soma. Sad ću budem plavi, sad ćemo da imamo koliko je jak plavi, brad. Znaš šta, crveni diže, a plavi bije jaka, brad. Sorry, bit ću crveni, brad, crveni mi je jači. Evo me, brad. Sad sam dobro odigrao. Sam pao, sine. Ajmo, ćemo izlazimo, čupovi nas već čeka. Još jedan tuč, ček, samo još jedan. Da pravam samo da testiram, brate.
Ajde, dok se rodim u pičku mater. Pobićer. Pa samo da odem back i dolazim. A gdje je ovaj čupan? Pa nije sam odišao. E? Što nisi na Discord ima? A tu smo s Sonetom, pričamo s Sonetom, vaj. Dobro, ništa, evo sad ulazimo za minut. Evo, bukvalno samo još jedna tuča izlazimo, nećemo više, nećemo završavamo, nego samo jedna tuča i gotovi. Ne, ne, završavamo s Sonetom, evo dolazimo, ajde. Šta igraš, pa majte? Tigra, tigra, šta ne tigrić? A ovo što ti čuje ovo kao biti? Da. Koliko mi ti priče tako šansa, da najte možete da priču vam sve te igrečke? Što ste rekao? Možete li ne ovo i kuće? Da se ne radi u prijedne? Mi to mi što ti što ti što evo izlazimo, gotovi smo bukvalno pravo. Igrali smo Pyke protiv Kaina. I mogu ti reći da je Pyke, brate, bolestan sjera bukvalno. Evo idemo, izlazimo, bukvalno smo izašli već. Evo, finish. Mogu ću da gledaš stream, te opravo streamujem, ne znam, znam da sam ja postao streamer. A, zabavno. Anas. A? Anas, nema, nešto. Ne, ne čujete vi na Discord tima? Ja, čujem, brad. Čujem ti sad dupo, brad. Sve ne čujem ti, ne? Nešto zapadalo li ma? Ajde, ulazim, ajde, čao. A šta misliš? Evo mutujem to, evo mutujem se. Šta misliš da igramo premade bot Pyke Yumi? Evo što da si igrali. Ali smarat će te ovaj, razumeš. Ali Yumi ja de carry da budu. Aha, i ovo pa sti normalno, kao podizio. Stari. To ne si tuco, ne? Papčino! Papčino! Čuje, brate, kad ga nazoveš papak, on ga čuje, brate. Papčino! Pa to mi je drugo ime, papak. Šta ćemo da igramo? Šta igram ja, top ili bot? Aj bot sa mnom. Aj da se posadim. Pa ne znam čim da igram, ište. Gdje znate? Oće, ajde mi ti bot, ja ću igram support, ajde. Ja ću igram top, brate. Ne znam ja carry, ja sam loš carry. Ne, ja ću igram top. A igraj Dravena, znaš kako je bolestan Draven. A ne, ja sam igram Dravena neko. Ali kad turi. Znate, vidi, ne mora da znaš puno. Ne vezi, ja ću onda jungle, ne. Hoćeš ti jungle lići, neću mi, David. Ajde. Brate, ne mogu da verujem, ne mogu da nađem, jebano.
Evo što me šta kažu, šta je to jako nam idu. Kata, nije kata, šta ja čitam ono kata, ono ble je suod. Yasuo, Zed, Yone, Fizz. I Annie. Ali, ono što je meni mnogo zanimljivije, jeste da ovdje piše Pyke. A gdje piše, brate, ko kanteruje Kane-a, brate? Gdje piše? To ne, sad ću ti kažem. To ne piše, a? To ne piše, a? Znaš ono? A gdje piše da mi ne primjeni ih Kineza? Sad ću ti kažem. Kaina kanteruju Fiddlesticks, Master i UV. A to je to, a? Da. Čekaj, ti samo da je nešto. Meni ovdje piše da ga kanteruje Fiddle, Master i UV. Pa to sam ti rekao, da. A šta mi a šta pokazuje ovo gore za Shena, Sylasa i ovu kurvu? Da, ti njih kanteruješ. Da, a gdje mi pokazuje iteme koje biram, ništa ne pokazuje to. No. Evo i rune pokazuje, brate. Sve, sve, šta sve je bilo sad? Ja ću da uvijek. Šenim. Prvi Šenim se je bilo u sliku na telefonu, razvojiš. A na ovom telefonu, kako klikneš nešto, on klikne 7 stvari jednom. Koliko se čeka na tvr, ja? Need for speed build. I ja slučaj da spisnem, brade, nisu spisnem, ja listam da se nađem. Ali, da još jednom ovako. Pogledam šta će čat. Mi jedi da čekaš ga. Predstavljajte. Kajem! A čep! Ok, šalju da nađem sebe. Ne krenem da stisnem. Ja sam suporta dobio, odlično. Ajde, to će riješ u džunglu. Neki je nevjerojno što... Da, vidio si ti u džunglu, a to čupovi da igra kjerije. X nešto. I ovako, kao što sam mi podatak, ja ovako čekam, neko prekinut ću se. Više, uparivaj. Jebe! Čupovi, dobio si jedne kjerije, alo? Ulazimo sedam stvari, ja pokušam da izađem, on neće. A što čupovi ne uđe na Discord, bet? Neće, kaže, odzvanja mu, ne može da igra. Čupavi! Evo. Brati, dobio si da budeš... Dobio Johnny da bude support. A ja ću biti support. Ne, ja sam support, ti si AD carry, a to je jungle. Ja ću jungle biti. Jungle, brati. Aha. Da, ja treba da igram. Ti si AD carry dobio. Au je. A ja ću da igram, brate, Kane-a, brate. Mi stvarno to radiš. Što ću dođe? Oni su fajka, ne mogu gledati. Gdje? Ja hoćeš ti, Kerija. Neću, hoću igram Yumi, brate. Ne mogu Yumi da igram, uvijek zaboravim da bacim, brate. U, Senu ću da igram, support. Ne, ajde, ja ću AD Kerija da budem, ajde, ja sam Sena AD Kerija, ajde. E, čuješ? Nisam te čuo, izvini. Ja sam AD Carry, šta nisi čuo, sad mi jasno. Šta nisi, ja sam AD Carry. A šta ja da ti igram, supporta? Možeš supporta da igraš, da. Pa da, ali Lux. Lulu, bre. Jok, Lux, imamo 200.000 stanova. Idemo odmah da ih napadnemo tamo. Idemo odma, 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 idemo odma. Evo ga.
Kako ti danas jebu, jebu. Haj Montana. Haj. Ja obuštena. Hvala. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo italiano. Skako imaš ružan skin, te bra, užas. Vole me kurac imam skin, što bi rekli. Gle, što ima sve skine zagarene, gle. Moće se, a? Znaš da bukvalno ima sve skinove zagarene. Pa će da uzme Soldiera, brat. A ne može, brat. 5 sekundi ti kasnico, ne? Da, da. E vidiš Lucijan ovaj skin od Lucijana, brat? Ne vidim još. Kakav će da bude, brate, samo skroz taj Victorious? Gledao sam, brate. Ali svemirski na tu foru i puška će mu biti, brate, kao neke, isto ovako kao pištolj, ali, brate, na onom gornjem delu će mu stajati, brate, kao dragulj neki, na šta ko izgleda bonasno. Pa svaki god mi znači ja Victoriju skin, brate, ja već 6 sezona za redom da mi imam skin. Zašto čujem to 2 puta za redom? Pa možda ti se čuje 2 puta za redom. Ko je na motorima? Šta je ovo? Evo Milena, ja vama gankujem, brate. Hey, bravo, bravo. Hey, bravo, bravo. Bravo, italiano. Bravo italiano. Johnny, koliko ljudi gleda naš stream? Dvoje. Samo stane. Dvoje. Od tih dvoje Cone je jedan. Pušta jedna vrata. Dvoje ljudi. Ma ne, ja to pustim Coneću, ne streamujem ja da streamujem, nego ja pustim Coneću, čak nemam ni naslov, nemam ništa. Nego samo da bi Cone gledao. Ooo, šta sam te da kažem? Ali Matori full HD, pusti da vidiš, aš kako je, brat. Ali ovaj, a taj drugi što gleda, to muri, ja, brat. Nemam budalo, čuti. Da li mogu da bacimo magiju prazno, ne mogu, a? Jevo, Matan, znaš kako odzvanja, jedno 200 puta odzvanja, brat. Ne znam što, brak, ne znam da biti kompleno moguće. E je. Aha, je, popolo škere, brak. Koji? Aj, tvoj, brak. Evo ga, opa. Može jedan jači hero, ali što ono igrići. Kad bi se gađali tramvajima, što bi rekao. Oh, you čekaj, bar drugi da dobijem. Ne ja čuo to. Ti budem druga. Aj sad. Ej, bravo, bravo!
za mala, brat. Nemoj da mi biješ šipove. Bravo, bravo, to. Bar malo da ih iscepamo, brat. Bravo, bravo, bravo. A ne. Shieldovi neki ništa nema, a? Ništa. A da, oni imaju ovdje vajde. Što mi si flašalo, bre, bate? On se jedno sam pao pogodila, je bičica nema tu. Može se flašati da prekočite. Kad je bičica izbacila auto, to ti to. A imam harvest na njima, budem pogodio jebeću mi kjeru. A jebe mi ti mamu usta, buđavu. Ustimo. Ja, vidio. Znaš da je mrtvi bard, brate, mrtvi bard, brate, koji mi je trebao, vidio. Je, znaš da mi ne smemo da se bije mrli, to znaš, jel da? Pa brate, imao sam i harvest sam imao na jednom i drugom. A imao sam harvest i na jednom i na drugom. Imali smo ih bukvalno, brate, nego jebi ga, ušao sam, oni ušli u žbun i nisam ih video, brate. Nešto ti, brate, treba da izbrišeš lovu pa da ih instaliraš, možda ti neko bacio magiju neko, brate, nešto slabo igraš, brate. A možeš to brišiš pa da više ne instaliraš. Naprimjer. Mislim da ti je to bolja varijanta, sigurno će ti biti bolji. Ja mislim da ti je to najbolja varijanta, ali ajde, neću sad da pričam. Svakako treba da probaš. Da. Jeli, a šta su te duše što skupiš sa senom? Šta to znači to, vrata? Damage. Damage, a? Da. Evo ti još. A ti ono, u bolju ti ga zaboravim, bret. Da, u bolju ti ga zaboravim. Ne da ga pogodiš kupak. In the lab. Ne znam da li si primetio koliko zira pravi damage, vrati. Izgubit ćemo i ovaj game, a? Da, jako. Evo, Zira ima 4-0. Zira ima 4-0, Mićo moj. Kad vam baci ulti... Nas obrižemo sami, već. Šta se šibate, bat? Što biste ja rekao šta se šibale, pičketim? Brat, znaš kako pada Lucian, Lucigan, ajde Lucigane, sad ćemo da te vidimo, brat. Ajde, hvala. Ej, jebik. Ovo je samo, samo pošto je kurat toga. Evo je bolesnica. Nemojte tako, jer že ja vas tako nikad ne bi nazvao. Ima već na sobi maš toga. Kupio je stakove boličine. Ko majmun? A šta stakove, vezečki maha Dark Harvest i Ludberg. Ko zna koliko ne... To je za stakove dovoljno. 6 stakova ima Dark Harvest. Bravo bre, legendo bre. Nek
Gagarin, Burazer, Bate, svuda ide. Viga, viga. Druže, nemoj bre to da radeš, jesi retardiran, jesi malouman, brat. Če se menjamo, brat, ajde. Nije problem, brat. GG. A bukvalo GG. A koji GG bre si lud bret, ne damo se još. GG bukvalo. Bukvalo je GG. Ja počuvam kevu, ja. Ti gdje kula gađa, ne smiješ ta kula gađa. 5-0, ja. Bro, dolazim, brat, kad su oni prejaki, brat. Vi se šibate s njima bez veze. Sad ću dođi mali. Mi se ne šibamo s njima, oni nas šibaju na kuli. Ja sam, na kuli sam umro, bukvalno su me dajvovali. Tako da mi se ne šivamo se, mi se njima ni malo. Ti izmi red, da ja odem back, da uzim malo. Bukvalno se mi ne šivamo ni malo sa njima. Oni šibaju i nas. Bukvalno. Bukvalno, da. Evo me. Čekaj, mene tu imaju varda, čekaj, mene mi tu imaju varda. A dole me kara, aj požuri. Ali še, propršt će ti gun, bro, to je viš šta je. Aj, žuri. Ja, da se to učinu. Aj, imam vredakno sad ovaj. Pešta. Pazi, ima Kane ovu. Ima ulti moj, ima moj ulti, beži. A daj, odakle si mi skočio na glavu bre, usta ti se serem bre. Može se brate dobije ovaj game brate, lagano. Sad mi samo recite da li da budem tank, tanki ili da budem asasin da ih cepam, brate, pošto već imam 2-0, brate. A? Daj mi neko da me loži, brate. Biću crveni, nema ovdje leba od ovog bada. Ima da me tope si neko zvena. E, možete registruo ovo Petrovo bada? Može bre, papire se u fullu. I radi sve u fullu? Da. Pa džabe uzeo vratan dobro. Koliko kubika to ima, 600, 1000? 750. Taj fos, možda penje. Suzuki, a? Da, GSX-L 750. Ma, da. Čekaj 6 sekundi. Johnny, će kupiš motor. Da bre, ne pali bre, ne radi motor za šta ti je. A to oro, šalim se za šta ti je, kada si da je... Pa znaš koliko treba to da se buđi, bre? Naj kraj srcima. Mrš! Stavila vat kurva ovde. Videli te ljudi vrte kad si prošao ovuda? Znam, nego kad nije imala vard ovde, onda me ne vidi ovde, razumeš što će ti kaži? Ovaj druže bre, šta radiš, jesi retardiran toliko bre.
Ne mora dan, spala kula, ovo je tri kule. Tri kula na botu, opet brate, opet Sajlas na botu. Njegov bot vodi 6-1 brate i Sajlas opet na botu. Si mu video helte, brat? Samo jesi mu video helte, brat? A, mrš u pičku materinu igrici buđa ovaj bre, mrš, mamu vam jebem usta, retardirano. Ti ni ne vidiš šta ti se dešava. Ma, vidi. Si gubio sam pojma, bojavljamo. Koliko ima zero score sad, vrata, Johnny? Kako? Kako si dobio samo 300 za nju, vrata, baš mi nije jasno. Stojiš li biti, brad, da si sad nastavio mesto proti njegovog ultija, brad. Pa, brate, gde da se pomeraš kad je u metar od mene, ne mogu ni levo ni desno, brad. Nije ni metar, meni na pola santimetra, čovjek stoji od meni punca nije. Čekaj, 8 sekunde, Johnny. 5, 4, 3, 2, 1. Samo. Ne! Ne praviš damage ništa, misli sam da ga ubiješ ti, brate. Nemamo ništa od ovoga, brate. King Troll. Jebem ti mamu. Evo ti, brate, King Troll. Pišem ti garene mami usta, brad. Ja trolo to što on debil, brate, ne zna da igra, šta će mu ja, brad. A ljubite, brad, ja se očekam Kayla, ja nisam vidio uopšte. Garen nema brate, ovaj, samo mi reci da nema brate, ovaj, gde ćeš debilka, nema teleport. Ovo Lucian koliko je jako, brate. Uš, jedan health, brate, 5 health imaš, brate. Garen je pao. I on ti uzima fan, pola ti njega, brate. Posle ja ne znam da igram, bet. Dođi da ubijem ovog pedera. Jebi mi ti mamu usta. Kako čudno puca ova Sena, brate, posle tipa pola sekunde tek puca, brate. Bravo, bre, istopi ga. Ruši ovo kod. Bacio sam flash, brad. Moram da uzem onaj executor, brad, onaj mač. Healuju se previš. Mamu ti jedan kurvinu. Može pomoć ovde. Gde god pašte nam bule, je. Mamo ti jebe muste jajarsku. Gde se možeš?
Vi garan što juri, brate, Sajlasa, brate, kao. Vidiš ti garan što juri Sajlasa, brate. Pogledaj ti ovo. E ti ga Lucijan iza leđa. Da, ne mogu ovo neče. Prefiden, 11-4 ima, brate. Pa da te ne ubije. Mamo ti jebem, tebe ja da slušam. Ne vodi ih juriš. Evo viš kućina, gledam se ne. Sad ću dođem, bacim blic da vrat. Znaš što mi se ko slova. Sad ću dođem. Mamo ti jebem. Ne, neka si gubio mamu na jednom kutu. Ganje ga, ganje ga. Viš, on ide, možda da se izvuče game, bre. Bravo, bre. Da će kupim onaj mač. Kad uleti nema da mi se healuju, brate. Promašio što sam ovdje. Jedan jedan u zmajevima, brate, oni nas cepaju, jedan jedan u zmajevima. Je moguće. Uo, skida! Druže! Evo, nisam ja na tigo. Aj, si Johnny pobegao, jer si kule ti bacio na sve. Pobegao je, pobegao je. Nije, ovo je ovo, pazi Johnny. Beži, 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 beži. Aha, frkica mile. Škući mamu, tijem korvinsku. Dođi, hoćeš da uzmeš reda, ćeš biti jači malo, brad. Ako ga ima uopšte, brad. Evo je, evo je, evo je, evo je Zira. Evo, ovi se flashuo. Uzeo sam. Nema ni ulti, nema ni flash, nema ništa, ali moguće se doći jedno lično. Znamo, dođi vam čupavi. Idem nego sam vardo Drake-a, da me bude posle. I to vardo. Sve si ga mašio. Ja, isto. Sve sam omašio, brate. Da sam pogodio nešto, ubio bih ga, brate. Evo ovo, brate. Samo da sam ga digao, on pada svaki put kad ga dignem, oni nemaju Kayla, on se fida, samo tako, tam brat, 170 creepova ima. Bravo bre, pičkica. Joj, da li je preživeo brate ovo sve? Da, mi vijemo Kayla tu 7 minuta koji indijanci, pored Garena i prokljepa. Garen koji ne može da stigne, brate. Nema ni teleport baja, brate. Nema ništa. Možda i ima, ali... Jel ima kulica? Nema kulica. Mi se kućemo bez kulice, brate. Odimo ovaj. Problemu si, druže, ne znam da li vidi on da ga navlači. Da li vidi da ga navlači? Treba uvatim ovog pedera sad.
Ali healuje se. Prvo bi ja, brate, Luciana, pa onda ovog, brate. Nema ih. Jajarić, pobegli. Evo ih. U koja navlaha je pala, bato, beš. Vi iscepala me, beš. A ovo je Johnny. Kako je on prešao preko zida, ne znam nikako nije jasno. Jo, da si ga pitno još jedno, vi ubiće me. Ajoj, brad. Šta bim ti, mame? Baciš mu tako mošu, baciš mu, brate, mošu s tim, brate. Uzeo moju ulti, mamicu mu jebem, brate. Bravo, kako si ih uvatio, mater, mater mu jebem, brate. Malo ti jebim kuću. Evo se ja da idem na top ko čovjek, brate. Pogledaj on, on je judi, bato sve vreme. Kako garam glava, pogledaj ti ovaj teleport, brate. Evo ti ga sad, evo ti ga sad. Ej, jebači mi kill sam. Može zvučete, brate, partiju. O, brate, da bi se gađali. Da bi se gađali tramvajima, bat. Oh, ovo je bilo od njega i njega. 3-9-4, je čupavi. To je to, neću vidjeti nešto po sve. Što da te? Halo? Njemić. Dobro, te, evo me u lolu sada. Ajde, kad igrat, ko igraš, razdešaj.
Vidim ti da sam rada je pobio, jer igra još oni ne. Čekaj, da sam pokri. Čekaj, bacim pokri. Ajde, oči, oči da pegam, oči. Jednako neću živjeti. Evo, brate, završavam game za 15 minut, 10 minut. Ajde, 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 ajde. Da, na hop poruč. Ovo je ti šta nam je kakve. Ti demolirao nas bate. Kako ću da reportem ovo Jometa, neće nam bude jasno. Ali se pametno cel game, bet. Diana zbate. Pijon. Reportao sam ja ona gaden, bate. Negativ. A tak. Kakav debil. Čujemo se, momci. Ajde, ajde, ljubi vas brat, čujemo se. Ajde, vidimo se. Čujemo se, bate. Ovo game je nešto bio baš loži. Nako je ovo, istina da ti imaš jer pozitivno neko ne znam. Jeste istina, ali sad svi znam. I, kako si ti jedan s njom? Si Stefan. A duga je to priča, Sara, duga je komplikovana. Nismo baš u najbolji, da se vidje. Ne baš. Izbjegavamo se pomoći. Ona izbjegava se. Onda već nije da se vidimo. Što tako odmah da se dijelimo, da se svađamo? Ajde su ko znao ako da živimo doma? Pa ne može da. Zato što nije normalno da ja za ovakve stvari saznam tek sad. Sara, trek, polako. Sada sam ja htjela da se vidi sa mnom. Ako hoće da se vidi, neka se vidi. Sa mnom neće. Bak, ja tebe volim i ti si meni bliža nego neka tamo žena za koju sam tek sad čula. To će tretka stavlja. Šta ako mi se? Ide.